nažalost svaki video ako moram da započnem, jer moram da imam mikrofon da se čuje. Jebemo detu pičku. Danas igramo PUBG sa više mapa. Igram dve Karakin mape, dve Sunhawk mape, dve Milibar mape i dve obične mape. Ukupno 8 mapa. Jer ovaj video negdje će trajati oko 30 minuta. Tako da pozdrav za vas. Znači tako lupite like. Molim vas. Novi kovčak.
Pa mili bez. Tak je.
Я хочу читать.
Jebem ti Bogu pičku. Sam ne znam odakle. Gdje je tu pičku, ne znam odakle. Winner mapa. Milibar mapa. Za kurac nije. Sim da se neko drugo nas. Tako da. Ću li izaći u stvarno. Tako da. To bi bilo do video. 78 mesta. 78 mesta. Kada se prosimo da rošimo na novi video. Vidimo se. Ćao. Velike, velike. Ćao.